Evo ljudi, pozdrav, ekskluziva za test automobila, zahvaljujemo se Grand Motorsu, poslovnoj jedinici iz Niša, gospođu Oliveri i Draganu koji me snima umjesto mog kamermana. Evo, došli taj dan da testiramo ekskluzivno Ford Mustanga, ovo je verzija sa 2,3 benzinaca, nekih 314, je li tako, Dragane, konja? Tako je. Tako da je ovo zaista jedan pravi sportski auto koji nam dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država, tačnije Flat Rock fabrika, Detroit, gde se sklapa i njihova varijanta Mondea, odnosno Fužiona, kako oni Mondeo tamo zovu. Kako to izgleda Mondeo unutra, da ne zaboravim originalni ključ, ja sam ga već snimio, ali čisto da pokažem, stilski, konjić, Mustang. Auto se pali keyless, znači ubacite samo ključ i onda idemo na dugme, to ćemo i da pokažemo. Par reči o samom automobilu, Ford Mustang, evo Dragane, ako možeš ovo da im pokažeš. Se proizvodi od 1964. godine, ovo je 6. generacija Mustanga i ono što treba da znate da je konkretan model u serijskoj proizvodnji od 2015. godine, tako da je ovo stvarno jedna prava pravcata ekskluziva. Sam auto je zaista onako s polja impozantan, ja sam snimio tu neke kadrove, ima veliki gepek za svoju namenu, sedišta su dosta zadnja manja, ali ovaj auto se u principu ne kupuje da biste vozili decu. Ako vozite švalerku, ona će pored vas da sedi, tako da ovo eventualno mogu da kupim da vozim unučiće kad zaradim tolike pare. Auto u principu veoma konkurentan Evropljanima po svojim, pre svega po svom izgledu, a naročito po svojoj ceni. Kod nas u Srbiji možete kod Grand Motorsa da ga naručite u dve varijante, 2.3 EcoBoost i 5.0 V8. Veoma konkurentna cena, nešto preko 40.000, tako Dragane? 43.000 evra za konkretan model koji je napucan svom, sve što imate vam je tu u principu, jak motor napred i zadnja vuča pozadi. Sam interijer, najkraće što mogu da vas ne davim jer ja jedva čekam da krenem sa njim u vožnji. Koliko god da gledate neke druge testove i da vam govore da je interijer ovakav i onakav, batalite te priče, radi se o vrhunsku izrađenom interijeru, pravi sportski auto, bez obzira što tu neki nalaze kao tvrda plastika, to vas uopšte ne zanima, meni to ništa tu ne smeta u principu. Najbitnije je da položaj za volanom idealan, pravi pravcati sportski auto. E pa ljudi, da krenemo polako, da krenemo da kresnemo mašinu. Prelepa animacija. Ja sam snimio infotainment sistem pre malo. Na samom startu kako to izgleda i u instrumenti, ogroman obrtomer do 8000 obrtaja, makina izgrafirana na 260 na sat, imate i u miljama, što je naravno razumljivo, to je ipak američki automobil, i veliki display trip kompjutera, grafika odlična. Ono što mi se sviđa da su instrumenti bez obzira na svoju veličinu lepo ulaze u ovaj prazan prostor volana sa 3 kraka koji je fenomenalno izrađen, odlično leže u ruci, naravno kožni, vidjet ćemo kako sve to funkcioniše. Ručica menjača, kratka, možda 10 centimetra i stvarno je prava sportska, tu nema šta. Ručna kočnica što mi se sviđa, da je Ford zadržao u Mustangu klasičnu ručnu kočnicu koja je i primerena ovakvom tipu automobila, a ne recimo elektronsku parking, smatram da bi auto izgubio na draži. Poseban jedan kuriozitet za ovaj auto jesu kako su izrađeni neki prekidači, recimo evo kako vam se uključuju za 4 žmigavca, isključivanje kontrole proklizavanja, vratit ću za svaki slučaj. E sad, ovo vam je da podešavate odziv volana, sport, komfort, ja ću da ga vratim na sport, i imate mod u kom vozite auto, normal, sport, racetrack, zimski ili vlažni uslovi. Pošto su vlažni
uslovi, neću da se igram. Ne verujem da ćemo ovaj auto nešto da vozimo u rikverc, pa da vam tu u mestu pokažem kako se ubacu u rikverc, jednostavno prsten, zadnja kamera, displej je stvarno veliki i tu mislim da će svako da bude zadovoljan. Svi dugmići, jednostavno sve je to stvarno lepo urađeno. Ono što mi se sviđa, koliko mogu ja na dodir da osetim, da je ovo sve od aluminijuma izrađeno, tako da mi je to posebno drago, za razliku od mnogih Evropljana koji tu i dalje stavljaju plastiku. Sad krećemo polako u jednu kraću test vožnju. Smo ubacili u prvu, jesmo. Svetla, Dragane, da li smo upalili svetla? Automatska su, ali automatska, dobro. Da isprobamo žmigavce, sve kako se pale. Dobro bre Dragane, kako da se ja posle vratim posle ovoga u moju Corsu? Ima da vam je ostavim bre da se vozi. Iste su vam boje, tako da neće biti velike razlike. To si upravo. Ono što je dobro, na samom početku što sam primetio kod ovog automobila, bez obzira što je veliki, sviđa mi se što Amerikanci još uvek i sportskim automobilima daju veliko stojanje, odnosno clearance od zemlje, što je uvek dobro za ove naše ivičnjake i puteve. Ja sam prebacio auto u sportski mod, tako da je ogibljenje nešto čvršće. Probat ću da ga vratim u normalno. Osjeća se, u staro odmah se primetilo da je ogibljenje, evo, mnogo mekše, naravno, nemojte da očekujete čuda, ipak je ovo Mustang i u normalnom modu, normalan ili sportski mod, ovo je i dalje sportski auto. Auto je stvarno veliki, međutim nije nepregledan za vožnju, naročito napred. Napred je hauba odlično vidljiva, vidite sve ove njene pregibe, tako da tu nemate nikakvih problema. Malo možda je staklo zaobljeno sa ove strane, pa tu recimo eto možda nekom nešto zasmeta. Tu jedino da budete obazrivi kada u pitanju ovaj stub, inače vidljivost napred je stvarno odlična. Retrovizori su ogromni, visoko postavljeni i daju vam stvarno odličan pregled u kom položaju vam se nalazi auto. Rupe. Tako da i tu nemate nikakvih problema. U rikvers naravno pomaže kamera i ono što je dobro da je staklo, zadnje staklo ipak dosta onako veliko. Na samom početku vožnje skrenuo bih vam pažnju da ovaj auto, ukoliko ga eto neko i kupi, ne precenjujete svoje vozačke sposobnosti. Auto momentalno prenosi snagu na zadnje točkove i ako nije uključena kontrola proklizavanja, veoma lako možete da zanesete ovaj auto. Auto ubrzava, zaista moćan auto, to ćemo malo kasnije da vam demonstriramo, ne previše, ali ono što sam pre malo primetio, kako lako točku proklizaju, prosto neverovatno. Koja snaga se, tih 300 konja se i tekako osete. O kočnicama je bespredmetno pričati, Mustang je odradio sve najbolje što je moglo da bi kočnice bile što su moguće bolje. Auto koči kod ima padobran, tu nema govora. Sam menjač je izuzetno precizan i kratak i napravljen je za stvarno da auto gazite. Znači, spora vožnja ovakvom menjaču ne odgovara. Ovaj auto traži jednostavno da se auto gazi. Kvačilo je odlično odmereno, ali i ono je podešeno za sportsku vožnju, tako da tu vodite računa kako vozite ovaj auto. Sam zvuk motora je nešto što pomalo podsjeća na V8, moram da priznam, ali ipak je tu četvorocilindrični, pa kad u pitanju potrošnja, koga to još briga, kada već izbrojite ovolike pare za auto, potrošnja je tu nebitna. Jednostavno nije ovo turbo dizel od 1400 kubika, 2.3 benzinac. U
svakom slučaju, ovaj auto je ipak namenjen iskusnim vozačima. Tu nema govora i ja sam prišao sa jednim velikim oprezom ovom automobilu. Nisu problem njegovi gabariti, već zaista auto može da stvarno da povuči, da vas možda iznenadi svojim performansama. Sama vožnja u gradu ne predstavlja neki problem, evo ja ništa ne vidim da mi tu nešto gabariti smetaju, ko da ga vozim već ne znam koliko vremena. Ogibljenje je naravno tvrđe, ovo je sportski auto i to je to, morat ćete malo da izbegavate ove rupe jer se prenose, bez obzira što su točkovi ogromni. Sada, Dragane, zaobilazimo. Pravo idemo. Pravo, dobro. Ali u principu auto je prijatan za vožnju, bez obzira što se radi o makini sa 300 konja. Ja sam se bojao da ovaj auto možda ne mogu da ukrotim ili da bude onako malo više oštri, ali auto je stvarno napravljen i za svakodnevnu upotrebu možete veoma lako da živite sa njim. Sad ćemo tu desno. I sve pravo na dole do eko pumpe. Sam volan je nešto što se meni itekako sviđa kod ovog Forda. Dosta je onako direktan, nije naporan u gradu, očekivao sam da će možda da bude, ali imate modove u kojima možete da ga podešavate. Meni se lično sviđa podnošljiv volan u gradu, itekako mogao bi ovaj volan ovako kada ga vozite polako da prođe i kod mnogo manjih automobila. Evo, malo ga sada, evo, kako ga gazite brže, itekako se osjeća težina i moram da vam kažem da je volan izuzetno precizan. Evo, ja polako mu ispipavam puls, moram da vam kažem da je i svakih možda, da ne preteram, 5 mm, ali svaki centimetar koji pomerite, volan se prenese direktno na točku, tako da tu nema šale. Kada ga vozite brže, vodite računa kako se ponašate sa ovim volanom. I auto već ogibljenje sada dobija na značaju, vidite šta je Ford time teo da kaže, jednostavno sada guta asfalt, a kočnice polako pipajte, ko što ja pokušavam, da ne bi nas neko poljubio u nos pozadnje, odnosno u gepek. Eto ljudi, to bi bilo to ukratko, da ne davim mnogo. Radi se o jednom Amerikancu koji je napravljen stvarno sa jednom vizijom sportskog, mišićavog američkog automobila. Vozi se kao Evropljanin, jak motor, ozbiljno ogibljenje, ozbiljne kočnice, puno opreme, izuzetno tvrdo i jako vešanje, ogromni točkovi. Ono što definitivno ima, a što mnogi Evropljani nemaju, njegovi konkurenti, jeste karizma i pojava koju ovaj auto ima. To jednostavno mnogi Evropljani, možete da kupite i BMW M3 koji možete neki da smatraju da je bolji auto ili nije, nebitno. Ovakvu pojavu nećete imati ni sa jednim automobilom, osim sa Fordom Mustangom. Tako da, eto, preporuka od mene lično, da ako sumnjate u ove moje reči, prošetate se ili do Forda u Nišu, Grand Motorsa poslovne jedinice u Nišu, ili ako ste dalje do Beograda, proverite, ako ste namerni da kupite ovakav neki auto, probajte Evropljane, ali nemojte da lako odbacite Mustang, zato što je ovo jedan pravi sportski auto. Toliko od mene, ljudi, izvinite malo na tremi, ne vozi se svaki dan ovako skup auto. Zahvaljujem se još jednom Oliveri, Draganu. Dragane, hvala i tebi što si mi pomogao da ovo snimimo. Hvala vama, Zlatko. Uvek
Tako da ljudi, eto, mala ekskluziva od nas, do sljedećeg klipa. Pozdrav od ekipe Test automobila.